Luce. Ostaj me na miru, Janko. Opet se vraćamo na isto, jel? Da. Zapravo sam došla tu samo da ti to kažem. Pa ja sam tebi došao da te neću ostaviti na miru. Ne mogu. I neću. Ovo nije dobro. Nije dobro. Nije dobro ni za koga. Nijedno drugo rješenje nije dobro za nas dvoje. A ni za ljude oko nas. A ti si htjela da ne budemo zajedno, da ne bi povrijedili ljude oko sebe. Ovako ih još više kažnjavamo. Koga to? Recimo Zlatana. A zapravo sebe. Sebe najviše. Oprosti, Janko, ali ti si mene povrijedio. Povrijedio si me kad si bija sa mnom, povrijedio si me kad nisi bija sa mnom. Ja ne znam koje je rješenje. Evo ti mi reci koje je rješenje. Znam. A ja sam shvatio da sam ja lud bez tebe. Ja ne mogu živjeti bez tebe. Ja čim nemam tebe, ja ne znam što radim. A ja ne mogu to više slušat. Ne mogu. A to je istina. I ti isto kad bježiš od mene, bježiš i rušiš sve pred sobom, a nisi svjesna. Aha, ja? Da. A znaš šta ja mislim? Ja mislim da je tebi dosadno. Tebi je tako dosadno u ovim zaglavama. I ti se igraš sa mnom. Ti se igraš. Ej, ti meni nisi igra. Ako cijeli moj život za jebanci, ovo nije, ovo je ozbiljno. A šta ti radiš onda sa Zlatanom? Šta radiš? Igraš se s njim? Ja se igram. Da. Nego. Ja ne igram se s njim. Nego. Ne igram se sa Zlatanom, volim ga. Lažeš. Volim, ne lažem. Lažeš. Ne lažem. Lažeš, lažeš. Ne lažem. Voliš ga ko frenda, zapravo voliš mene isto ko što ja volim tebe. Šta, zapravo... Misliš šta hoćeš. Zaboli me jer ovaj razgovor je onako... Nema smisla. Neću te pustiti nikad. Jesi svjesna toga? Nikad te neću pustiti. Janko, šta hoćeš od mene? Sve. A! Ne diraj mi u unuku, Ruzina mi. Pa nisam je dirao. Dida, odakle ti? Mene ćeš privariti, jel? Ja znam sve. Povridija si je. Kunem ti se nećeš više nikad. Dida, šta je bilo? Jesi dobro? Ma kada me ništa uka? Žica mi uši kada me neke male iglice ovako badaju. Zato sam iša kod tebe, ali mora biti da sam falija put. Idi da ništa falija, vidiš da si me naša. Ajmo mi skupa do ordinacije pa ću ja to sretiti. Ajmo, ajmo. Ajde. Neće ona dobro izaći. E, smiri se, smislit ću ja nešto. Ma šta ćeš smislit? Neće nas pustiti dok im ne platiš. To je moj. Polako. Bravo. Tetka! E, Matija. Matija, di si ti? Po cijelu noć, tetka. Isuse, otorbiće. Nisi mi rekao, taman je Vukan zvao. Ko ti je rekao da se javljaš na mobil? Gupo ću jedna. Nisam nikome ništa rekla, nisam stigla, samo sam se stigla. Ja, majke mi. Vidi, prikinu. Bože moj dragi, pa šta joj je? Koga je sad zvala? Nisi Stipana zvala? Nikoga, kako ću zvat kad sam vezana? Tetka je mene zvala, samo sam se stigla nosom javit. Ovo je drugi put da se pravite pametni. Najbolje da ih mi zatvorimo u šupu, tamo ćemo ih lakše držati pod kontrolom. Hajmo. Ajde, dio se. Ne mogu, idem. Noge ne osjećam. Ajde, hodaj. Ajde, pusti je ja, da nije ti ništa kriva ona. Šuti. Ajde, dolazi, hodaj, idemo. Ajde. Misliš da si pametna od mene, a? Ne mislim. Razmažena bogatašica. Nisam bogatašica, nisam razmažena. Jesam te pitao šta? Nisi. Pa šta odgovaraš onda? Mogla si nam policu navući na vrat. Odakle ti samo ideja da zoveš s mobitela? Ma nisam ja nikog zvala, mene su zvali, ja sam samo javila. Sad ćeš vidjeti. Disat ćeš samo moći. Mrnut nećeš. E, smiri strasti malo, pa to je curetak. Boli me! Ajde, pusti je. Lako ti se življavati nekog slabijeg od sebe. Pa kad je kukavica? E, mala, dosta! Ajde, udari me, ne bojim te se! Pa dosta mi smo, sad ćeš vidjeti! Nemoj, trudna sam!
Jel sve u redu? Ti meni reci jel sve u redu. Ne razumiješ šta se događa. Sad sam malo prije vidio Sandru u općini. I nije imala nikakvu alergijsku reakciju. Jo? Ti sigurna da ti je Luce sinoć rekla da je bila s njom? Jesam, pa jednako ja nisam nešto krivo razumila ili nešto, ali... Ma, da nije neko drugi ima alergijsku reakciju, ali jesam sigurna, bila je Sandra. Vedrana? A, reći. Nisi ti ništa krivo razumila, nego iz nekog razloga pokrivaš. Martine, jel ti znaš da ti je sestra? Ništa ja ne znam, ja ne živim sa svojima, ja sam beskućnik. Svi smo se odrekli, nik imam koga, nic se ko briga za mene. A onoga ti Boga još prista kuka, Boga ti cijeli dan tu sidiš i kukaš. Viš ti štinja imam posla? Šta si pitala nam? Di ti je sestra? Bila je jučer, došla u kolibu, očitat mi bukvicu, to je to. Al to je jučer. U kolibu? Ti si isto malo sredi, znaš. Nađi posao i počni vlada svojim životom, a ne ovako bez razloga glumiš pačenika. Kako? Evo, ovi čas. Šta kaže? Šta je? Jel dobro? Di je? Pa ne zna ni di je. Prikinula je. Čekaj, sad ću je. Ne treba ti ništa zvat, neće se javiti. Neće, čuješ šta ti kažem. Pa dobro, di je red ovako? Kako je to ponašanje? Jadranka, da nije ona upala u neko loše društvo? Pa šta Jadranka? Šta Jadranka znam koliko i ti bogati? Šta mene? To ona je i ognasta. Ali ovo je previše i za nju. Pa meni to nešto smrdi. Da njoj neko nije stavio drogu u piće. Joj, dajte, tetka! Šta sad vi ulje na vatru? Ne dište paniku. Pa i nama je jasno da nešto nije u redu. Nama priča glupost. Kakva droga? Di će ona? Ja drugačije to ne znam objasniti. Zašto se ona nije sinoć vratila kući? Zašto ona se ne javlja na mobitel? Zašto ona mene prekinula? Ja ne znam šta drugo moglo biti. Dobro, nije toliko glupa da će se sad ići drogirat. Ako nije dosad, šta bi sad... Joj, dobro, dajte, molim vas, smirite. Živa je, evo, to je najvažnije. E pa ja ne bi na tome stala. Ajde reci, kad će ona doći kući, ajde reci. Ne znam, samo znam da se treba smiriti. I čeka da se ponovo javi sama, javit će se sigurno, možda je samo prespavala kod nekog. A čuće me kad dođe kući. A gdje je to red? Ne javit se, ne spavat u svom krevetu. Natovarit nama toliko brigu na glavu. Jesi dobro? Jesi? Hrabra si. Ovaj tip te mogu udariti. Dobro si sjetila bila ovoga. To mi je genijalno. Trudno. Ma nisam izmislila. Sad zezaš me sad. Jeb. Ti si stvarno trudna. Obećavam ti da ćeš izaći da radiš živa i zdrava. Da sve što je do mene ja ću učiniti. Jesi mi čula? Nemoj da brineš, molim te. Šta ćemo onda s tom malom? Ja ne znam, nisam još mislio. Kad misliš misliti? Daj, prestani vršit pressing na mene. Mala je sad još trudna. Ma laže. Sve žene lažu oko svega. Moja žena trudna, znaš. A trudnice ne smiješ stresirat, jebiga. Ti to misliš pustiti? Ma ne! Ej! Otvaramo vrata ova, čuješ li me? Alo! Šta ti sad hoćeš? E, Matija mora hitno vani, sa mnom radi što god hoćeš, ona mora vani odmah. Na jeli? Da, je. E, evo, me čuješ? Nemoj! E, ljudi, imam ideju, zapravo predlog koji će vam se svidjeti. Mislim, kapiram da ste obojica neodlučni i ja bih bio sa na vašem mjestu. Gle, Stjepan Maca je neko koji je pun kao brod. S druge strane, gle, razumijem da je i Vukan jako opasan, a i vas dvojica mi ne djelujete kao neke kukavice koje bi skupljale mrvice sa poda. Uglavnom, imam plan koji će vam se svima isplatiti. Daj, zaveži, šta hoćeš više, prestani pričat. Gle, kao prvo, dobit ćete duplo više nego što vam je Vukan dao i nećete imati krvi na rukama. Ja i? Pa i ja želim napraviti nagodbu sa vama.